Dobroveče. Kako se bliži kraj godine, kao da sva otvorena pitanja traži svoj epilog. I kako to obično u životu biva, sve krene da se dešava u istom trenutku. Srbija je na pragu vanrednih izbora. U ponedeljak je sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će UNMIK izneti izveštaj. Ovo izveštaj će se daleko više pratiti od prethodnih jer sledi nakon sukoba u Banjskoj. Situacija na Bliskom istoku je iz dana u dan sve komplikovanija. Kao da nam je ono što se tamo dešava zamaglilo rat u Ukrajini. Nije nešto posebno zapaženo prošla ni odluka koja je u sredu donela Ruska Duma o povlačenju Rusije iz sporazuma o zabrani nuklearnih proba. Živimo u svetu u kojem se bavimo problemima isključivo tek kada počnu da utiču na naš život. Stranke u Srbiji su počele da se dogovaraju o izbornom nastupu. Očigledno da pojedini politički savezi nisu bili dovoljno jaki da izdrže više od jedne kampanje. Stranke desnice najavljuju razgovore, ostaje da se vidi da li će to biti put u izborni dogovor. Upravo zato u studiju Euronews-a Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews Srbije. Hvala na pozivu. Pa evo, gospodine Jeremiću, dakle, izvesno je da ćemo verovatno imati izbore do kraja godine. Je li Narodna stranka spremna za izbore? Ja nisam siguran da ćemo ih imati, ali ako ih bude u decembru, Narodna stranka će biti spremna u decembru ili u bilo kom drugom periodu. Opozicija nekako je uvek ta koja traži izbore. Vlast sa druge strane kaže da je spremna za te izbore, da ima odličan rejting. Pa me zanima, dakle, evo, vlada još nema ni godinu dana, od 26. oktobra će biti godinu dana rada vlade. Šta je uzrok da mi imamo ponovo izbore? Po tome, kada će biti izbore, odlučuje vlast. Prema tome, ja nisam neko koji je deo tog odlučivanja i ne bih sad ulazio u to šta su njihovi motivi za tako nešto. Ali u odnosu na pre godinu dana, danas su okolnosti i u Srbiji, a i u svetu, bitno drugačije, po meni komplikovanije nego što su bile i način na koji ćemo se odlučivati na sledećim izborima, ako oni budu u decembru ili u aprilu ili kad god budu raspisani, to će biti odluka o politici na jedno duže vreme i sa dalekosežnim posledicama, imajući u vidu te geopolitičke okolnosti nego što je to bilo ranije. Vi mislite da to izborima može da se reši? Pa drugačije ne može. Ako ste demokratska zemlja i ako na izborima birate vlast, koliko su oni slobodni ili ne, o tome možemo da pričamo. Ali na izborima se bira vlast. Vlast vodi zemlju i narod, a naš narod živi ne samo u Srbiji, već živi i van granica Srbije, što u regionu, što u rasejanju. Ta vlast države Srbije kao matice srpskog naroda ima veliku odgovornost, pogotovo pod ovakvim geopolitičkim okolnostima koje su, rekao bih, možda najizazovnije od 11. septembra 2001. godine kada je bio onaj napad Al-Kaide na New York. Dobro. Dakle, recite mi, rekli ste da ste spremni za izbore, ali kako će Narodna stranka da izađe na te izbore, s obzirom da saradnja sa partnerima sa prošlih izbora, to je završeno? Pa imajući u vidu i spoljnopolitičke okolnosti, imajući u vidu i domaće prioritete. Na prvom mestu očuvanje teritorijalne celovitosti zemlje, odnosno neposredna opasnost za to da Kosovo postane konačno država u međunarodno-pravnom smislu, a to donosi francusko-nemački plan. O kome ćemo pričati kasnije? Dakle, sada mi recite... Imajući u vidu urgentnost aktuelnih okolnosti, imajući u vidu složenosti međunarodnih prilika, onima koji bi da na izborima dođe do promjena, odnosno da dođe do promjene vlasti, po meni trebalo bi da razmisle o nastupu zajedničkim. Šta znači zajednički nastup? To znači da u jednoj koloni objedinjeni nastupaju oni koji imaju minimum zajednički politički i ideološki imenitelj. To je s jedne strane ove stranke prozapadne orijentacije. Koliko vidim, one su se oko zajedničkog nastupa dogovorili. Ja se nadam da će tako i da ostane, da se neće posvađati. I u isto vreme i te stranke patriotske ili rodoljubive, državotvorne, kako hoćete, orijentacije, imajući u vidu ove okolnosti o kojima sam malo pre pričao, takođe bi bilo najbolje da nastupe svi zajedno. To je maksimalan rezultat koji može da bude postignut ako je cilj promjena.
Ja lično mislim da ne postoji racionalno opravdanje pred građanima zašto se nismo ujedinili. Ove stranke prozapadne orijentacije i stranke državotvorne orijentacije u dve kolone koje bi se zajedno, da li u Beogradu ili možda i u Srbiji, mogli sabrati na nešto što bi uzdrmalo aktuelni monolitni režim. Dobro, dakle, vi izlazite onda, to mislite kada kažete patriotske državotvorne snage. Evo, danas smo imali priliku da čujemo i Miloša Jovanovića, lidera Novog DSS-a, da je on razgovarao sa Narodnom strankom. Dakle, ste vi razgovarali sa njim? Vodili smo razgovore više puta. Više puta. I šta je tu dogovoreno? Stav Narodne stranke je nešto što ja mogu sada vama da saopštim, jer ne želim da pričam o bilo čije drugo ime. Stav Narodne stranke je da Novi DSS, koji je u koaliciji sa POKS-om, da, koalicija NADA, da. Zatim Pokret Dveri, Srpska stranka Zavetnici, kao i vanparlamentarne stranke koje baštine jednake vrednosti, imaju i sličnu ideološku orijentaciju, kao što je recimo Pokret Dosta je bilo, kao i neki uticajni, nezavisni intelektualci i analitičari, da bi svi zajedno trebalo da nastupe u jasnom bloku koji se zalaže za nekoliko principa političkih uzusa koje su prosto nesporni između nas. A ste razgovarali osim Novog DSS-a i sa zavetnicima? Imali smo razgovore sa svima. Imali smo razgovore sa svima. Kada očekujete da će doći do okončanja tih pregovora, dogovora? To je nezahvalno predviđati u politici, pogotovo u domaćoj srpskoj politici, kada je reč o Narodnoj stranci. Narodna stranka je za taj dogovor spremna sutra. Ali dobro, kad bi vas pitali, vi ste spremni sutra, ali koji je to politički minimum koji insistirate u tim razgovorima? Šta vas politički spaja, recimo, sa koalicijom NADA? Pod jedan, neophodnost odbacivanja francusko-nemačkog plana za nezavisnost Kosova i Metohije. To je verovatno najkonsekventnija politička odluka kada je reč o Kosovo i Metohiji od rezolucije 1244, dakle od NATO agresije 1999. do danas. Dakle, odlučno ne francusko-nemačkom sporazumu. To je prva tačka spajanja. To je nešto što za Narodnu stranku mora biti u temelju svakog dogovora o nastupu na sledećim izborima. Mislim da je to nesporno kada je reč o svim ovim drugim političkim organizacijama koje smo pomenuli. A recimo što se tiče članstva Srbije u Evropskoj uniji? Što se tiče članstva Srbije u Evropskoj uniji, stav Narodne stranke je da to je prosto nemoguće ostvariti u doglednoj budućnosti šta god Srbija uradila. Iz objektivnih okolnosti, a to je manjak političke volje u okviru Evropske unije da bude primljen bilo koji novi član. I, naravno, uslovljavanje koje neki članovi Evropske unije stavljaju pred Srbiju da prizna Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu, što po nama je potpuno neprihvatljivo. Dakle, nemoguće je ostvariti članstvo u Evropskoj uniji. Dobro, to šta, da li je moguće ili nemoguće, to je jedno pitanje, ali mene zanima to. Dakle, je li to negde zajednički? Da, samo da završim. Dakle, članstvo u Evropskoj uniji se neće dogoditi, ne bi se dogodilo ni pod kakvim uslovima. Dakle, ono što Narodna stranka predlaže je da Srbija zatraži razdvajanje političkih i ekonomskih integracija u našim pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom i da se koncentrišemo samo na ekonomske aspekte pristupnog procesa sa težnjom da Srbija postane član evropskog ekonomskog prostora. Dakle, to nije Evropska unija, to podrazumeva sve članove Evropske unije, ali i još neke zemlje u Evropi koji nisu članovi Evropske unije, recimo kao što su Norveška ili Švajcarska. To je ono što je moguće postići, to je ono za što se Narodna stranka zalaže, a to da od članstva u Evropskoj uniji nema ništa je zajednički element i za ove sve druge političke organizacije koje ste pomenuli. U redu, po logici stvari, vi onda treba da podržite i politiku neuvođenja sankcija Rusiji, recimo, ili tamo gde počinje politika, nekako tu prestaje svaka logika. Što se tiče Narodne stranke, mi ćemo u nedelju
kada budemo imali skupštinu stranke, dati program, odnosno predložiti program, proglas o rešavanju srpskog pitanja u 21. veku i jedan važan element toga je postavljanje prema rivalitetima i sukobima velikih sila u ovom veku koji je, kao što vidimo, sve turbulentniji. Po pitanju sankcija, ono što je Narodna stranka zastupa kao politiku je da Srbija treba da bude neutralna u svim svetskim sukobima. To znači da ne treba da podržavamo vojne intervencije, niti jednostrano uvedene sankcije, sem onih koje je odobrio Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Što znači da vi podržavate? U slučaju Rusije znači da, s obzirom da sankcije Rusiji nije odobrio Savet bezbednosti, Rusija je stalna članica, ona bi svaki pokušaj tih sankcija vetirala. Dobro, ali Srbija nije uvela sankcije Rusiji. I ne treba je uvesti ni Rusiji, niti bilo kome drugom na svetu, osim kada Savet bezbednosti to odluči. To znači da podržate ovu politiku koja je trenutno sada, kada govorimo o tome, vi onda to treba da podržite. Politiku neuvođenja sankcija bilo kome na svetu je nešto što Narodna stranka podržava. Nažalost, Srbija i tekako ima sankcije prema nekim zemljama sveta. Dobro, dobro, ja sada, dakle, hajde da se, da, fokusiramo sad ovo što vas pitam. Belorusiji, Siriji, Mjanmaru i tako dalje. Dakle, naš stav ne treba da bude, kada je reč o Rusiji, da li sankcije ili ne. Politika Srbije treba da bude sankcije nikome. U redu. Kao što ne odobravamo ni bilo kakve jednostrane vojne intervencije koje nije odobrio Savet bezbednosti. 9 od 10 puta u poslednjih nekoliko decenija takve intervencije su vodili Sjedinjene Američke Države. U poslednje vreme i Rusija. Više puta ste sada, evo, i u ovom razgovoru ponovili da ste protiv francusko-nemačkog plana, tražili ste vanredne izbore parlamentarne, ali ste rekli i to da se organizuje referendum o odbacivanju francusko-nemačkog plana. Šta bi se time postiglo? Pa time bi se otklonila neposredna opasnost da Kosovo posle 24 godine, 24 godine je prošlo, dakle, gotovo četvrt veka od bombardovanja, da Kosovo konačno u međunarodno-pravnom smislu postane država. To ne može da se desi, osim ako Srbija na to da saglasnost. Jer da je moglo bez saglasnosti Srbije za ova četvrt veka, to bi se sasvim sigurno i dogodilo. Francusko-nemački plan je direktno saglasnost Srbije na to da Kosovo postane država. Dakle, to se mora odbaciti. To nalaže ustav, to nalaže nacionalni interes i elementarni moral. Dakle, to je nešto što treba odbaciti. U redu. Šta je ono što treba uraditi? Hajde da pričamo o tome. Da, to me baš zanima. Dakle, nekako u srpskoj politici uvek je lakše reći protiv čega ste nego zašto ste. Pa evo i vi kažete da ste protiv francusko-nemačkog plana, ali hajde da čujem, dakle, zašto se vi zalažete? A ono što je važnije, kako ćete to ostvariti? Dakle, kogod se zalaže za bilo šta drugo osim onoga što nalaže ustav, a to je da su Kosovo i Metohije sastavni deo Srbije, bi se praktično bavio, odnosno bavi se protivustavnim delovanjem. Narodna stranka se zalaže za to da Kosovo i Metohije ostanu sastavni deo Srbije. Ali šta nam je činiti u ovim okolnostima? Izuzetno komplikovanim. Pogotovo imajući u vidu da u poslednjih 10 godina kroz seriju sporazuma sukcesivnih od briselskog 2013. pa do danas institucije države Srbije su rasformirane na teritoriji pokrajine, pogotovo kada je reč o severu Kosova. Nije pitanje Kosova nastalo pre 10 godina i taj problem, nego je i pre toga. Jeste, ali danas je srpski narod na Kosovo i Metohiji, kao i svetinje, u daleko većoj opasnosti nego što je to bio slučaj dok su imali institucije, dok su imali policiju, dok su imali sudstvo, dok su bili institucionalno položeni. Vi se zalažete za vraćanje srpskih institucija na Kosovo. Jedino vraćanje srpskih institucija može zaštititi srpski narod na Kosovo i Metohiji. U redu. Evo sad vi mi onda meni konkretno... Znači, to se pokazalo da je to slučaj. Recite, kako biste vi vratili srpsku policiju na sever Kosova? Trebalo bi, kao prvo, da bi pokrenuli novu politiku, drugačiju politiku od one koja je do sad vođena i koja očigledno nije donela rezultate. Jer Srbija je ispunjavala obaveze dogovorene raznim sporazumima, albanska strana do sad nije ispunila ni jednu. Dakle, potrebna nam je nova politika.
da bi ta nova politika imala snagu i međunarodno, a i snagu da ona bude sprovedena, potrebno nam je jedinstvo oko te politike. To jedinstvo može biti postignuto samo u Narodnoj skupštini. Šta bi Narodna skupština trebalo da ovlasti, da uputi izvršnu vlast da uradi? I da pristupi ponovnom formiranju institucija. Treba početi od civilne zaštite. Civilna zaštita je nešto što čine ljudi koji tamo žive. Kako konkretno vas pitam? Ako mi dozvolite samo da doći naravno za srpsku policiju. Da, preopširni ste mi. Dakle, kako vraćate? Vi znate šta se desilo u Banjskoj. Dakle, taj incident, dakle i to što se desilo, mislite da ne bi bilo, ko zna šta bi, kad bi nekom palo na pamet da uspostavi srpsku policiju na severu Kosova, šta bi se tek onda desilo? Dakle, neophodno je prvo uspostaviti civilnu zaštitu. To je preduslov da bi se išlo dalje. Drugi korak trebalo bi da bude ponovno uspostavljanje pravosudnih institucija. Kako postižete to, gospodine Jeremiću? Znači, što se tiče civilne zaštite, to su ljudi koji su dole, koji su već tu, koje samo treba povezati i organizovati na način na koji je to postojao i do skora. Dakle, to nije veliki izazov. Drugi izazov je ponovno uspostavljanje pravosudnih institucija. Pravosudne institucije mogu i teritorijalno biti izmeštene. Dakle, mogu biti na delu teritorije uže Srbije, odnosno centralne Srbije. A kako to bude izmešteno ako to ne važi, ako neko ne priznaje? Pa možete imati sud negde drugde, možete imati sud i u Raškoj i suditi za nešto što se dešava na teritoriji Severne Metohije i Raškoj. I da stignemo sad na kraju do policije? Kada ste uradili civilnu zaštitu, kada ste uradili pravosuđe. To će vam uzeti neko vreme, ali to neko vreme će učiniti da profunkcioniše ponovno to da se Srbi osjećaju sigurni i bezbedni na teritoriji severa Kosova i Metohije. Vi mislite da bi svi sedeli skrštenih ruku? Mislite da bi Albin Kurti recimo sedeo skrštenih ruku i gledao da se sve to dešava? Recimo i kada pričamo o vraćanju srpske policije na sever Kosova, da ne bi poslao specijalne jedinice ROSU? Ne, ne, ali Minja, ne treba slati policiju. Oni su već tamo. To su ljudi koji žive tamo. Dakle, krenite sa civilnom zaštitom. Napravite civilnu zaštitu, sledeći korak je pravljanje policije. Normalno je da to može da se desi. I normalno je da se to njima neće dopasti. Ali zato treba biti i diplomatski kompetentan, a i na terenu nešto bolje organizovan nego što je to bio slučaj kada je reč o Banjskoj. Za to da biste to uradili, da biste imali snagu, da biste to mogli da sprovedete i da biste od međunarodnog okruženja imali, ako ne podršku, onda bar razumevanje za taj proces, potrebno vam je jedinstvo kod kuće. Političko jedinstvo kod kuće. Hajde prvo ovo da vas pitam. Neko bi onda sad rekao, pa zašto vi dok niste bili, kada ste bili ministar spoljnih poslova, niste onda rešili to pitanje Kosova, zašto niste na celoj teritoriji Kosova i Metohije vratili i civilnu zaštitu i sudstvo i policiju, pošto je to sve to tako kako vi kažete, nekako deluje mi suviše neozbiljno. A meni ovako neozbiljno deluje vaše pitanje, ali ću vam naravno odgovoriti. Slažem se, jer je to proisteklo iz ovoga što, da, neozbiljno, zato što je to proisteklo iz onoga što vi sada pričate. Uspostaviti civilnu zaštitu, uspostaviti pravosuđe, kao da to, kako bih vam rekla, nekako... Pa znate šta, Minja, kada sam ja imao privilegiju da budem ministar spoljnih poslova u teškim okolnostima, kada je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost, uz podršku Amerike i Britanije i kada se mislilo da će to biti stvar koja je rešena u roku od 6 meseci, pa evo, ima već 15 ili više godina da nije rešeno i da ne može da bude rešeno bez saglasnosti Srbije. Tada je Srbija imala i policiju, i civilnu zaštitu, i pravosuđe, i elektroenergetsku mrežu, i telefonski pozivni broj i mnogi druge atribute državnosti na Kosovo i Metohije. Ali je to bio proces, gospodine Jeremiću, svi se vrlo dobro sećaju i kada je bio i pogrom Srba i kada je Kosovo proglasilo nezavisnost Kosova i mnogo toga se, kako bih vam rekla, dešavalo za sve ovo vreme iz ovih proteklih 20 i kusur godina. Dakle, mislite da to tek tako sada, kako vi ste ovde ispričali priču, koja lepo zvuči, ali da to može tek tako da se vrati? Čiju podršku biste imali? Mislite da ne bi reagovala međunarodna zajednica, Sjedinjene Američke Države, da je to tek tako kao što vi kažete da može da se uspostavi i civilna zaštita i pravosuđe, da ne pričam o policiji? Nije tek tako, ali može i mora. Jer u suprotnom
neće nas više tamo na tom prostoru biti. Pomenuli ste evo i to jedinstvo, nacionalno jedinstvo. I više puta u vašim razgovorima to često, dakle, možemo da čujemo. To mi je zaparalo uši. Tražili ste tu vanrednu sednicu o temi Kosova i Metohije, gde će se pokazati to nacionalno jedinstvo, gde će Srbija pokazati da je u svoj narod na Kosovo i Metohiji. Pa kao da se nikada u Srbiji nije desila takva sednica i da nismo imali takve sednice na tu temu, pa nismo videli nikakvo nacionalno jedinstvo, već smo videli prepucavanje vlasti i opozicije. A šta je vaše pitanje? Pa dakle, o kom vi nacionalno, vi pričate da je nacionalno jedinstvo, to je ono što kažete da u Skupštini treba postići, a nikad to nismo videli do sada, a bile su takve sednice. Pa nije baš da nismo. Dakle, bila je sednica gde smo usvajali jedinstveno dokumenta na Skupštini prilikom proglašavanja, jednostranog proglašavanja nezavisnosti Kosova i Metohije, na primjer. Prilikom određivanja oko vojne neutralnosti, prilikom odbacivanja Ahtisarijevog plana za nezavisnost Kosova i Metohije. Bilo je to možda u nekom ranijem periodu. Pa to je bilo u ranijem periodu, da. Možda u poslednje vreme to nije bio slučaj. Ali ono za što se zalaže Narodna stranka je da u okolnostima u kojima je zaista preti neposredna opasnost, da budemo kao narod obrisani sa jednog dela naše teritorije, a to su Kosovo i Metohija, da ipak nađemo način da postignemo minimum saglasnosti oko nekih najvažnijih pitanja. Za to će se zalagati Narodna stranka. Uprkos lošem iskustvu u prethodnih nekoliko godina u parlamentu, uprkos lošim odnosima između vlasti i opozicije. Pogledajte šta se dešava u Izraelu. Ste videli, baš sam pre neki dan gledao, pitaju šefa opozicije na CNN-u. Da li vi mislite da je premijer Netanjahu kriv zato što je dozvolio da se desi takva vrsta incidenta, teroristički napad na Izrael? Izrael ima fantastičnu obaveštajnu službu, elektronsko smatranje, smatralo se da je nepropusna ta barijera Izraela, da ništa ne može da prođe, da muva ne može da proleti. Jel ne mislite da je premijer Netanjahu kriv zato što se to dogodilo? I on je rekao, takvu stvar danas nemojte da me pitate. Danas smo svi kao jedan. Pa ste vi dali podršku predsedniku Vučiću i rekli, danas smo svi kao jedan kad se desila situacija u Banjskoj, recimo. Danas bi trebalo da budemo svi kao jedan kada je reč o odbacivanju francusko-nemačkog plana, jer to je osnova za sve. Pa to niko nije ni potpisao da je francusko-nemački plan. Treba ga odbaciti. Dakle, to što nije potpisan je naravno mnogo bolja okolnost nego da jeste, ali on je prihvaćen. I on je nedvosmisleno prihvaćen. Prihvaćeno je da se razgovara, da budemo precizni. Neophodno ga je odbaciti, to je ono što mi smo... Ali jeste vi prihvatili, dakle, jeste vi rekli, eto, imali smo mi takvu situaciju u Banjskoj. Da li ste vi rekli onda, evo ja pružam kao neko koji je iz opozicije, ali pružam podršku predsedniku Srbije i evo, uz njega sam što se tiče ove situacije vezano trenutno na Kosovo i Metohiju. Ste vi rekli tako nešto, s obzirom da se pozivate na ovaj primer u Izraelu? Zašto nemamo tu jedinstvo onda kada vi govorite o nacionalnom jedinstvu? Kada je reč o bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji, ono što je neophodno je da pod jedan stavimo u prvi plan činjenicu da su oni zaista u tako očajnom stanju. Da sagledamo to, da je to danas najugroženiji narod u Evropi zapadno od ukrajinskog fronta. Da zaključimo šta nam je činiti po tom pitanju u smislu kako da ih zaštitimo. To je jedino moguće učiniti kroz institucije. Niste mi odgovorili na pitanje, gospodine Jeremić. Ono što se dogodilo u Banjskoj, jesam. Ne, to nije moj odgovor. Ja sam vas pitala da li ste dali podršku predsjedniku Vučiću. Jeste dali? Odgovorio sam vam na to pitanje. I da li ste dali podršku? A sad ću vam nastaviti. Odgovorio sam vam na to pitanje, a sad ću nastaviti. Ne, samo recite da ili ne. Odgovorio sam vam na to pitanje. Ne, to nije odgovor. A sad ću i da vam kažem. Način na koji je možda neko mislio da može biti zaštićen srpski narod, a van povratka institucija Srbije na Kosovo i Metohiju se pokazao kao pogrešan. I mislim da bi trebalo da pristupimo zajednički tome da damo političku podršku formiranju institucija na bazi odluka Narodne skupštine, gde bismo postigli, ako ne je moguće konsenzus, onda bar
široko jedinstvo po tom pitanju, kao i po pitanjima vezanim za međunarodni nastup Srbije u godinama koje su pred nama. Jeste završili? Da. Dakle, zašto vam je teško da kažete da ili ne? Zaista vam ne razumijem pitanje. Pa kada sam pitala da li ste dali podršku da ili ne ovoj vlasti... Ja sam na to sam vam odgovorio. Pa da, ja sam pitala da ili ne. Pa ja sam na to odgovorio. Pa to nije odgovor, ali evo ovo drugo pitanje, kada pričate o tom nacionalnom jedinstvu, o Kosovu, vi treba da dajete odgovornije izjave vezano za Kosovo i Metohiju? Ja se trudim da sve što ja kažem, ali ono na način na koji nastupaju predstavnici Narodne stranke po pitanju Kosova i Metohije, bude najodgovornije moguće. Ali jer je to vašim... pitanje gde nam je neophodno jedinstvo. U redu. Po vašim izjavama nekako onda Vučić je već 5 puta i podelio Kosovo i priznao Kosovo. Zato vas to pitam. Jel tu treba da ste vi odgovorniji? Pa možda se danas nalazimo u situaciji da još uvek nije sve izgubljeno, upravo zbog toga što je bilo oni koji su glasno govorili kada je trebalo o nekim važnim i velikim temama. Zaista je u jednom trenutku smo bili na korak od podele Kosova. Ali da li, kad vi kažete, gospodine Jeremiću, dala sam dovoljno vremena. Dakle, 2018. godine, kada kažete da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić planira da za 4. novembra raspiše referendum o Kosovu zajedno sa vanrednim parlamentarnim izborima. Pa kažete, naredna godina će biti presudna, jer o promeni Ustava raspisaće izbore kako bi moglo da dobije pokriće za ono što će potpisati o Kosovu. Pa 2019. kažete da su Sjedinjene Američke Države ponudile da Vučić odmah prizna nezavisnost Kosova, da je na stolu razmena teritorija. 2020. godine kažete da će se desiti nešto nakon 26. aprila, nakon izbora, da će Beograd i Priština potpisati svoj dogovor. U Beloj kući 27. juna 2020. kažete stiže velika objava o Kosovu i tako dalje i tako dalje. Dakle, ovo je samo deo vaših izjava. Zato vas pitam gde... Dakle, da li vi, kada pričate o nacionalnom jedinstvu, treba da budete odgovorniji? Danas nam je potrebno nacionalno jedinstvo. To je jedini odgovoran put, jedini odgovoran pristup okolnostima u kojima se nalazimo. Nacionalno jedinstvo oko odbacivanja francusko-nemačkog plana za nezavisnost Kosova i Metohije. Nacionalno jedinstvo oko neophodnosti zaštite srpskog naroda i srpskog kulturnog nasleđa naših svetinja na Kosovu i Metohiji. Kako ih je moguće zaštititi? Moguće ih je zaštititi isključivo povratkom institucija Srbije koje su rasformirane Briselskim sporazumom. Nalazimo se u okolnostima u kome bi već sledeće godine moglo biti kasno da se vratimo sa ivice provalije. Ukoliko francusko-nemački plan ostane na snazi, potpisan ili nepotpisan, Kosovo će postati član međunarodnih organizacija zbog toga što to u francusko-nemačkom planu eksplicitno piše, da se Srbija tome neće suprotstavljati. Dakle, postoji more i političkih, i moralnih, i bezbednostnih razloga. Pa dobro, više puta smo čuli da ove vlasti neće priznati Kosovo kao nezavisnu državu. Ali to nije dovoljno. Više puta smo čuli da se ništa neće potpisati upravo zbog ovoga što vi kažete. To je nedovoljno, ponavljam, to je nedovoljno. To da Srbija prizna Kosovo je nedovoljno. Ali ne možete izolovati zemlju. Dakle, ne možete izolovati zemlju. Srbija nije izolovana. Srbija nije izolovana. Većina sveta drži srpsku stranu kada je reč o Kosovu i Metohiji. Većini sveta se ne dopada jednostranost koju je upotrebila, da kažem, zapadna sila, ako hoćete, 1999. naravno, pa onda 2008. prilikom proglašenja nezavisnosti. Pa zar se to nije ni vidjelo i pod priznavanju? Da, to ste lepo rekli. Dakle, pod priznavanju svih tih država, dakle, i to govorimo sad u ovih poslednjih nekoliko godina kada je reč o Kosovu i Metohiji. 2008. godine, kada je Kosovo proglasilo nezavisnost, bile su nešto drugačije okolnosti u svetu. Amerika je bila nešto drugo u odnosu na danas. Rusija i Kina takođe. Mnogi druge zemlje imale su drugačiju poziciju u 2008. Nego što imaju danas u smislu snage, samopouzdanja, spremnosti da nezavisno nastupe na međunarodnoj sceni. Danas su okolnosti 2023. daleko povoljnije
geopolitičkom smislu za Srbiju po pitanju Kosova i Metohije nego što su bile 2008. I zbog toga je strašno važno da ih prepoznamo, da ih iskoristimo, da jedinstveno nastupimo prema spolja, jer samo jedinstveno nastupajući prema spolja možemo biti kredibilan partner onima sa kojima pokušavamo da spolja razgovaramo. I zbog toga je strašno važno da u vojnom i u političkom smislu nisam. Dakle, reći ću tek sada. Da u vojnom i u političkom smislu Srbija bude neutralna zemlja. To ste rekli, u redu. Znači, s obzirom da imamo još 20 minuta, zato vam kažem. Hajde da, dakle, to je ta politika koju vi zastupate, koliko sam razumela. Jel ima nešto, kako biste vi običnom biraču rekli, zašto onda glasa za vas? Šta je ono što vi nudite novo u politici? Ako hoćete stvarno političku i vojnu neutralnost, treba prevesti šta to znači. Politička neutralnost... Mi sad nemamo vremena za političku neutralnost. Gospodine Jeremić, hoćete vi da pričate sami ili da odgovarate na moje pitanje? Ako hoćete vi da pričate sami, mogu ja da ću odim na kraju. Ja vam vrlo lepo postavim pitanje, a vi odgovarate nešto što vi želite da odgovorite. Dakle, ja sam vas pitala šta je ono, zašto bi birač glasao za vas? Dakle, šta je ono što vi donosite novo u politici? Dakle, konkretan plan sa konkretnim koracima kako Srbija da bude politički i vojna neutralna zemlja. U redu. To nije deklarativna stvar. To nije samo deklarativni karakter. Kažete, ja hoću da budem neutralan. Šta to znači ako hoćete da budete neutralni? Šta to znači da budete vojno neutralni? Mi danas imamo deklarisanu vojnu neutralnost. Ta vojna neutralnost, recimo, ne može biti održiva ukoliko ne uvedemo služenje vojnog roka. Jer ne postoji ni jedna vojno neutralna zemlja na svetu koja nema služenje vojnog roka kao obaveznu kategoriju za svoje građane. Dakle, ako hoćemo vojnu neutralnost, pitate me šta znači politika Narodne stranke, šta mi govorimo, zašto se zalažemo. Da, mislimo da je vojna neutralnost od izuzetno velike važnosti za budućnost Srbije, za opstanak države, za naš kapacitet da zaštitimo narod na duže staze. Ako smo za vojnu neutralnost, to znači da smo za uvođenje vojnog roka. Jer jedina alternativa tome je stupanje u NATO. Ako ste za stupanje u NATO, tada nema problema. Ali ne možete u istom dahu biti i za vojnu neutralnost i protiv služenja vojnog roka. U redu, dakle, nemamo sada vremena baš da pričamo detaljno o vojnoj neutralnosti i služenju vojnog roka. Pa pitali ste me šta nudi Narodna stranka. Vi nudite to, u redu. Nudimo vojnu i političku neutralnost. Dobro. I kada pogledamo onda rezultate vaših, dakle, rezultate nakon izbora, nekako vaši rezultati pokazuju da su sve slabiji. Dakle, zato vas pitam, ako stvari radite na isti način, zašto mislite da će rezultat biti drugačiji? Zašto mislite da će građani glasati za vas? Jel su to teme zapravo koje građanima poručujete i dajete? Su to teme i mislite da je to način da oni, i razlog da oni glasaju za vas? Pa, evo, vi procenite, a i naši... Ne, ja ne procenjam ništa, ja samo pogledam rezultate. Dakle, evo i sada prema istraživanjima vi ste ispod cenzusa. Ja se ne slažem sa vama, ali evo neka naši gledalci, svih 5-6 promila Srbije koje nas danas gleda, neka proceni kakva je naša politika, šta je ono što mi trenutno nudimo. Mi nudimo državotvornu politiku sa konkretnim merama kada je reč o spoljnoj i bezbednostnoj politici Srbije da bi zadržala svoju neutralnost, bila u stanju da zaštiti svoju teritorijalnu celovitost kao i svoj narod koji je ugrožen na jednom delu teritorije. Dakle, tu mislite da su to najvažnije teme za građane? Takođe nudimo i konkretne rešenja za nacionalnu ekonomiju i demografiju. Takođe nudimo i konkretne rešenje kada je reč o državnom uređenju, ponovnom uspostavljanju vladavine prava, institucija u Srbiji. Kao i ono što ćemo u nedelju na Skupštini kandidovati, siguran sam da ćete to pažljivo ispratiti, a to su mere kada je reč o prosveti i kulturi, ne samo za srpski narod koji živi na teritoriji Srbije, već za srpski narod koji je jedan i nedeljiv
po Narodnoj stranci koji živi i u regionu i rasejanju. Hajde da vas pitam, dakle, o tome ste isto govorili, da o razlozima napuštanja Miroslava Aleksića u Narodnoj stranci. Dakle, vi ste rekli da su otišli svi oni koji nisu protiv francusko-nemačkog plana. Koliko je to uverljivo? Ja ne bih da pričam o prošlosti u Narodnoj stranci. Mi smo imali neke perturbacije tokom leta. Došlo je do podela oko Kosova i Metohije. Dakle, otišli su iz stranke oni kojima pitanje Kosova i Metohije, odnosno teritorijalne celovitosti Srbije, nije bilo među prioritetima. I to je bila jedan prirodan proces. Oni koji ne dele naše mišljenje po pitanju Kosova i Metohije, koji nisu za odbacivanje francusko-nemačkog plana, koji nemaju jasnu, izdefinisanu viziju onoga šta je pitanje nacionalno i državno pitanje Srbije kao matice srpskog naroda, su i stranke otišli. Jel može neko da ima drugačije mišljenje, a da bude istaknuti član Narodne stranke i da se ne slaže sa vama? Ili moraju svi isto da misle? Pa ne moraju svi isto da misle. Mi smo kao stranka, rekao bih, čak i poznati po tome da baštinimo demokratsko okruženje, da se zaista tu zaista jedino u Narodnoj stranci u poslednje vreme, ako hoćete, i dolazi do nekih političkih perturbacija, jer mi dozvoljavamo drugačije mišljenja, ali po pitanju Kosova i Metohije kao sastavnog dela Srbije, tu ne sme biti dileme. Ko nije spreman da za svoj prioritet ima očuvanje teritorijalne celovitosti, a posebno Kosova i Metohije, kao kolevke srpskog identiteta u okviru države Srbije, taj nema budućnost u Narodnoj stranci. Ali, dakle, otišao je i Kovačević, otišao je Ponoš, otišao je Aleksić, otišao je Borislav Novaković, otišao je Slavica Radovanović, otišao je Đorđe Stanković. Jel vi stanete nekad ispred ogledala i kažete da nije možda do mene? Znate šta, mnogo više ljudi od ovoga što ste sve nabrali, neka imena nisam, pravo vam kažem, prepoznao. Ali verujem da kad biste me podsjetili, setio bih se. Mnogo više ljudi je danas u Narodnoj stranci i to u frontu i to, da kažem, eksponiranih i spremnih za nastavak borbe, nego sva ta grupa koju ste naveli. Mnogo je više ljudi ostalo nego što je... Znači, nijedna druga stranka nema onoliko ljudi kao što Narodna stranka ima onih kojih je otišla. A ostalo je mnogo više. Pa dobro, evo, vi kažete, dakle, ostalo je mnogo više, a vas ne vide u istraživanjima. Samo u nameštenim istraživanjima. Samo u nameštenim istraživanjima napravljenim da utiču na javno mnjenje. Inače, pa dobro, koliko ste na prošljim izborima osvojili? Pa mi smo na prošljim izborima, nažalost, bili u koaliciji. I to u jednoj prilično neprirodnoj koaliciji. Za to i dan danas plaćamo cenu. Više nam se tako nešto neće dogoditi. Ali ono što prava istraživanja javnog mnjenja danas pokazuje je da je Narodna stranka danas jača nego pre cepanja. Ali evo i sami ste ovde pomenuli, dakle, kada pričamo opet o tom nacionalnom jedinstvu, kada pogledamo stranke, dakle, tu dovoljno da dvojica ljudi se ne slažu, one koje je slabije obično izađe i napravi svoju stranku. Pa je to se desilo ovaj put, one koje bio slabije izašao je, da. Da ne pričamo o tome, ja mislim da ni forenzičar ne bi mogao da izbroji koliko stranaka je nastalo od onoga svega što se dešavalo u Demokratskoj stranci. Zato vas pitam, dakle, pominjate to nacionalno jedinstvo, pa vidimo da i tu je jako teško doći do bilo kakvog jedinstva, što znači da ova vaša skupština stranke će više biti ceremonijalnog karaktera. Pa siguran sam da ćete ispratiti, pošto će biti programska skupština koja se tiče nekih dubokih i korenitih pitanja, pre svega vezanih za srpsku prosvetu i kulturu, nacionalni identitet. Nije to uspjeti da će biti ceremonijalno, zato što su ostali svi oni koji isto misle. Zato mi kažem da sam siguran da će vas posebno zanimati. Ali proglas koji će na Skupštini biti usvojen, a i pogledajte ljude u nedelju koji će tamo biti, i članovi stranke, a i gosti, će mnogo toga govoriti o tome koliko ozbiljno Narodna stranka polaže na to nacionalno pitanje, na državno jedinstvo,
na davanje rešenja za komplikovane probleme i u regionu i u svetu, imajući u vidu svetske previranja. Rekli ste da, evo sad sam malo prepomenuli, da sve ovo se neslavno završilo sa tom koalicijom od prošlih izbora. U kakvim se odnosima danas sa Draganom Đilasom? Nisam imao prilike da sa njim razgovaram. Evo, na sreću već dužu godinu dana. Ali da li vlast upravo to ne mora da brine zato što nezamislivo deluje da sutra i vi, gospodin Đilas, i Ponoš, i Aleksić sedite za istim stolom? Ono što bi zaista bilo najbolje je da se cijela ta ekipa, manje više prozapadna, sa ovim ili onim, da kažem, stilskim izvođenjem prozapadne politike, okupi u jednu kolonu. To deluje da će da se desi. Ja se zaista nadam da se oni umeđu vremenu neće posvađati i da će zaista nastupiti kao jedinstvena kolona, i to je nešto što može da postigne jako dobar rezultat. Ono drugo što može da postigne jako dobar rezultat je da državotvorna koalicija takođe izađe zajednički, bez unutrašnjih podela, bez trvenja. Ukoliko ta prozapadna koalicija izađe zajedno i ova državotvorna izađe zajedno i ne bude trećih, četvrtih i petih opcija opozicije, to je nešto što može da postigne ozbiljan rezultat. Što znači šta? Šta biste vi mogli zajedno sa Đilasom i Ponošem i sa Aleksićem da radite? Pa ono što je neophodno je da se stane na put kultu jednoumlja u javnom prostoru i u funkcionisanju države. Idealno da se promeni vlast. Pa čekajte, gospodin Aleksić je rekao za vašu stranku da je autokratska i da vlada jednoumlje. A onda kako onda vi pričate? Pa ne znam, mislim, mi Skupštinu imamo 22. oktobra. Jeste vi jedini kandidat za predsednika? Pa u nedelju imamo tu Skupštinu, na toj Skupštini je gospodin Aleksić takođe mogao da se kandiduje, izabrao je da se ne kandiduje. Pošto nije, ste jedini kandidat. I otišu nekim drugim putem, da, bit ću ja. Vi jedini ste kandidat, u redu. Dakle, ali evo i vi, vaše kolege iz opozicije, niste čak imali ni zajednički stav vezano za proteste. Vrste nefer na način na koji to sada govorite. Zbog toga što je Narodna stranka. Vi pratite politiku. To je izjava gospodina Aleksića. Vi pratite politiku, možda površno, ali je pratite. Prema tome znate. Ali dovoljno je pratiti da znate. Evo, vi pratite odličnu politiku, pa vidimo rezultat na izborima. Pa i vi ste, ajde sad da ne pričamo o vašoj profesiji. Pa ja nisam političar, pa pustite me. I o vašem učinku u profesiji, rejtingu i tako dalje. To kako ja, to će gledalac. Ja nisam političar, gospodine Jeremiću. 500 gledalaca koji nas gledaju. Pa zašto ste došli onda na televiziju? Pa zato što vas poštujem posebno. Pa ne. Zato vas posebno poštujem. Pa da me poštujete, prvo vi ne biste tako nešto rekli. To je vrlo nepristojno što tako pričate, pogotovo kada dođete na neku televiziju, onda i tako da govorite. Da li je 500 ili je 1000 ili je 1, nije važno, trebate da poštujete. Prvo to morate da naučite. A druga stvar, kada pričamo o vašem političkom delovanju, kada sam pogledala sajt vaše stranke, vas nije bilo recimo 46 dana. Nijedna vest nije izašla o vama. Dakle, šta ste vi radili? Dakle, vi ste jednu osminu u izbornoj godini prespavali. Od 7. avgusta do 22. septembra na sajtu vaše stranke nije bilo nijedne vesti o vama. Dakle, kada pričamo o tome koliko radite i da li površno ili ne površno se bavite politikom. Tako da se vratimo na ovo što kažete. Dakle, kada pričate opet o tom jedinstvu, niste mi rekli šta možete zajedno da radite sa njima. S obzirom da niste mogli da imate ni zajednički stav vezano za proteste, pa ste i tu na početku izlazili, pa onda Narodna stranka izašla sa tim saopštenjem da je to političko lešinarenje. Šta je tačno pitanje? Pričate o tom jedinstvu, zato šta su protesti za vas? Niste ni tu mogli da se složite sa tim delom opozicije. Uprkos vašoj besramnosti, odgovorit ću vam. Zašto je besramno? Pa ja ne znam šta je besramno, to što ste vi rekli da ste došli ovde da gledaju 500 ljudi da gledaju ovu emisiju. Ili manje. Ili manje, ali ste došli. Nije trebalo da dođete onda. Ono što nam je zaista potrebno danas kao narodu. I onda nemojte da se čudite zašto vas ne zovu. Ono što nam je potrebno danas kao narodu, kao državi, je jedinstvo po nekim najvažnijim nacionalnim pitanjima. Ako mogu, ajde ne moramo da uzimamo za primer Izrael. Jer to je možda jedna od najčvršće uređenih država na svetu. Ali ajde da uzimamo za primer neke evropske države.
kao što je Kipar, recimo, ili Španija, gde postoji potpuno političko jedinstvo svih političkih aktera, levice, desnice, liberala, zelenih, po pitanju teritorijalne celovitosti, nećete naći ni jednog jedinog Kiprenina na svetu. Čemu ne pričate sad? Opet pričate o onome što ste malo pre pričali vezano za Kosovo i Metohiju. Nećete naći ni jednog jedinog Kiprenina na svetu koji će biti spreman da vam kaže bilo šta drugo od onoga što je jedinstvena državna politika po pitanju ujedinjenja Kipra. Slično je i sa Španijom. Ne moramo da idemo toliko daleko. Možemo da posmatramo čak i u regionu šta se dešava. Pominjali ste ranije, i ja sam vam odgovorio, kada je reč o Banjskoj. Kako je bila albanska? Vi se sada opet se vratili na Kosovo i Metohiju. Kako je bila albanska pozicija po pitanju incidenta u Banjskoj? Da li su bili jedinstveni kao narod? To ste već rekli, gospodine Jeremiću. Da, ali nema jedinstva, nemate ni opozicije. Pa zna da, ali to ne znači da na tome ne moramo da radimo. Kao što ne znači da ne moramo da radimo i pored toga što imamo i kulturne i sve druge okolnosti i medijski kakve imamo, ne mora da znači da ne moramo na tome da radimo. U redu. Narodna stranka će se za to zalagati. U redu. Evo da vas pitam i na samom kraju, to sam isto našla dok sam se pripremala ovako površno za ovaj razgovor. Dakle, ti navodi gde se i u britanskom Telegrafu to pojavilo za vašu think tank organizaciju da je dobilo ukupno 3 miliona dolara od kineske kompanije State Energy u periodu od augusta 2015. do juna 2016. To su tvrdili predstavnici republikanaca u američkom kongresu da su pokušali da iskoristite svoj poslovni odnos sa Hunterom Bidenom kako biste lobirali za mesto generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Pa me zanima samo šta se dešava sa tim slučajem? S kojim slučajem? Pa li to niste propratili to što su vaše ime pominjali? Pa s kojim slučajem? Mislim, kakav? Pa ne postoji nikakav slučaj, sve ima u političkom domenu, ovdje kod vas u studiju ili u nekom političkom domenu u Americi ili tako dalje. Pa u Americi, pa dobro je to. Pa šta, ja sam ja ne znam da li se sećate, ja sam bio nekada kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Da, zato sam vas i pitala da ste to lobirali za mesto generalnog sekretara. Pa da, za to da biste dobili mesto generalnog sekretara, a ja sam u toj trci završio na drugom mestu. U finalu sam završio, a za to treba da vas podrži Kina, Amerika, Rusija, Velika Britanija i Francuska. To je dosta komplikovana stvar na nekom visokom nivou dobiti podršku svih tih pet država. Na kraju smo nas dvojica na svetu bili u tom finalu. Jedan je dobio, to je bio Antonio Guterres, a ja sam ostao kao finalista. Bilo je neophodno doći do vrha kineske države, američke države, francuske, britanske i ruske. Ali mi je to nanalo štetu, gospodine Jeremić, ovo što sada pisali su i britanski i američki, rekli ste američka štampa. Ali vam je to nanalo štetu? Pa svi u vrhovima tih država i dalje jako dobro znaju ko je umalo postao generalni sekretar Ujedinjenih nacija i svi znaju jako dobro kako je do toga došlo. Prema tome, to nije nikakva novost za bilo koga, pa čak ni za vas. U redu, ali verovatno je za možda birače je novost. Sigurno. Tako da, hvala vam mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala i vama, naravno mi se vidimo ponovo sledećeg četvrtka, tačno u 20.